Evropski parlament usvojio je većinom glasova izveštaj u kom se traži da se pristupni pregovori sa Srbijom uslove usklađivanjem zvaničnog Beograda sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije, odnosno uvođenjem sankcija Rusiji. U izveštaju se navodi da je neophodno dati prioritet usklađivanju zemalja kandidata sa zajedničkom spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije. Da li Srbija treba da uvede sankcije Rusiji i koje bi bile posledice njihovog uvođenja, odnosno neuvođenja, pitali smo novinara Marka Jeremića. Pa smatram da Srbija ne treba da uvede sankcije Rusiji u svakom slučaju, sve dok je to moguće. Do kad je to moguće nisam siguran, to valjda znaju predstavnici vlasti. Koje bi bile posledice, verujem da po Rusiju posledica nekih značajnijih ne bi ni bilo, a po Srbiju to je veliko pitanje. Mislim da je to ono, između ostalog, što pored naravno prijateljstva, tradicionalnih dobrih odnosa i zadržava aktuelnu vlast da to učini, imajući u vidu, verujem da to gledalci znaju, značaj Rusije kada je u pitanju, s obzirom da je stalna članica Saveta bezbednosti, pitanje Kosova, rezolucije 1244, potpune zavisnosti Srbije od ruskog gasa i sličnih stvari. Dakle, ako bi se ova ili neka buduća vlast opredelila za takav korak, mislim da bi zaista to bilo vrlo nezgodno, imajući u vidu ove napomenute činjenice, a mislim da bi bilo naravno vrlo nezgodno i zbog raspoloženja građana u samoj Srbiji, koje je apsolutno, ja mislim, možda uz Belorusiju ili tako nešto, apsolutno, da kažem, prorusko raspoloženje iz opet poznatih razloga tradicionalnih. Tako da posljedice bi bile u svakom slučaju ogromne, a kakve će eventualno biti ili bi bile, bi videli u tom momentu. Da li bi vlada Srbije trebalo da uvede sankcije Rusiji zbog agresije na Ukrajinu? To je pitanje na koje u svakoj novoj anketi istraživači javnog mnjenja dobijaju isti ili sličan odgovor. Građani Srbije se dominantno protive takvoj odluci. Njihov stav se ne menja uprkos eskalaciji na ratištu, ali ni uprkos ekonomskoj i energetskoj krizi koja se sve više produbljuje. Istraživači kažu da bi prilično stabilan odnos prema tom pitanju mogao da postane klimav ukoliko bi građani osetili da bi Srbija morala da plati visoku cenu za takvu poziciju. Čak 78% građana reklo je da bi okrenulo list ukoliko bi Rusija priznala Kosovo i Metohiju, a 56% ukoliko bi Evropska unija i Sjedinjene Američke Države uveli sankcije Srbiji. 26% građana kao razlog za promenu odluke vidi veliki pritisak na Srbiju, a 24% smatra da bi bila dovoljna veća ekonomska pomoć.